Ajde, žao. Ajde. E, dobro, mislit ćemo sada ovaj, da... jesi li završio sa Zvezdanom i Anđelom? Jesam, da, da, da. Jesi. Dobro, vidimo se uskoro. Dobro večer. Ljudi moji, šta kažete? Darko, kako ste? Ne znam, meni je bilo malo neprijatno, imao sam tremu, stvarno. Što? Ja, Darko, ne. Posrećena vam mesečnica, kako ste svatki i tako to. A dobro, dobro su prošli, mogu ti da kažeš, na primjer, srećna vam mesečnica, prvi mačići se u vodu bacaju. Da, još meni oni svi pričaju, e, pa sad je sve super, ali vidjet ćemo se za mesec dana, pa ćemo pričati o tome šta smo prošli u idućih mesec dana i kakva nam je veza. A ja sam sebi mislim, rođaci, pojma nemate šta vam stiže i kakav vam poklon stiže. A ja se mi stiže, a udruže. A udruže, što bi Janjo sve rekao, da. Možda im stiže i test za trudnoću. Šta će im trudno test? Ma tražim Zvezdan. Kako su pljunuli. Šta će im test? Da, svaka čast. Pa ne može da se trudni tako. Svaka čast. Jel da? A ja sam zao čovek. Ja sam loš čovek. Ja mu više ništa ne verujem. Kako možeš ovako, šta tek možeš meni? Ovo je sve show business. Da li ti znaš da si favorit od svih? Ja sam ti to rekla. Jesam, da. Cijela estrada priča samo o Daretu. Da. Ali čekaj, šta, kako ti utisak? Oni su sada... Kao super su. Ne, ali sad šalu na stranu, malo smo se ovde našalili. Deluju ovako sad skladno i stvarno što, kaže Zvezda, možda zvuči smešno kada kažemo 5-6 dana sve je to kako treba, ali to nekako u zadruzi sve duplirano. Funkcioniš okej, i Anđela se, primetio sam, potrudila da neke te svoje bubice suzbije koje smetuju Zvezdanu, on opet da bude malo pažljiviji i otvoreniji prema njoj. Za sada su skladni, to su nam sada pokazali i sada, ali mislim da to vrlo, vrlo brzo se menja. Kažem, Ana će uskoro doći ovde u studiju. U studio poslednje pripreme su u toku. Završava šminkanje. Jedva čekam da nam se pridruži ovde. Znam da i vi jedva čekate. Moram da kažem i drugarici posla poruku. Jel imam pore, sam još da uspavam bebu. Tako da ja se nadam da je Ana zaspala i da možeš da nas gledaš. Danas je glavna tema... U Srbiji, Ana, je li tako, i njen ulazak? Apsolutno. Cijela Srbija, ma ne samo Srbija, je Crna Gora i Balkan. Ljudi, ja nikada više u životu nisam dobila poruka, evo i sada, od kako smo... Svima nam stižu poruke, kad ulazi, kad ulazi. Da, sigurno ulazi, sigurno ulazi. I znaš što je, Željko Mitrović, kada je najavio na Instagramu, on je napisao, to je bio možda četvrtak, i rekao je, za vikend uvodim Anu u zadrugu. I onda svi su se oduševili, onda me svi pitaju, e, ali to znači da ostaje samo da dolazi kao gošća na vikend, neko... Da. Ne su ništa pričao, ali... A mene su pitali ljudi da bi se organizovali, jer su htjeli zajedno da gledaju. Da, da, da. I da bi tiju, jel će petak biti ili subota, kao da znamo što hoćemo svi zajedno da sedimo. Jeste, pa naše koleginice prate sve, ovim prilikom ih pozdravljamo. Svi su se organizovali da gledaju. Da, da. Vesna, Sandra, svi. Da, čak da pozdravljamo i Vesna, Sandra, ljubimo vas. Pozdrav, pozdrav. Pozdrav za Kurijalo. Da, pozdrav za Kurijalo, ljubimo vas. E, a čak i meni rekla pila sam i kokice. Jedino se mi ovde nismo organizovali. Stvarno smo nesnađeni. Stvarno. A mi imamo posla večeras. Mi večeras radimo. Imamo posla mnogo. Pa imamo posla, ali... Kako? Pa si, Jelina, vrto, ja sam se naspavala, odmorila, evo, Milena, Tamara. Ti su ono spremni nego ikada, ljudi, za ono što će se desiti. I definitivno, najveći, kako je to, Darko, ti znaš mladi, kako sada kažu, hajp. Je li to hajp? Hajp, da, da. Hajp. Najveći hajp se definitivno digao oko Aninog ulaska, kažem, svaki čas i očekujemo da se pojavi ovde u studiju i onda, naravno, je dočekamo da popričamo sa njom oko svemu onome kroz šta je prošla, što očekuje od svog ulaska u zadrugu, kakvu reakciju Zvezdanovu očekuje. I moram da vam kažem da su, evo recimo moji prijatelji, ne znam kako je kod vas situacija, podeljeni. Neko kaže, pa već ga vidimo kako će da grebe na vrata da izađe napolje, kada je vidi. Pa neko kaže, ma raspakaće se, želit će on da se vrati njoj kada vidi u stvari šta je izgubio, jer možda ima malo onog daleko od očiju, daleko od srca. Ja u to nešto ne verujem. A podsjetit ću te da smo pitali i Anđelu Đuričić, pa pre možda 2-3 nedelje, kako bi reagovala kada bi videla Anu, da li bi imala nešto da je kažeš, i ona je rekla, ne, ne, ta žena kad bi ušla, ja bi samo spustila glavu, izašla napolje, i ja više ne bih bila u zadruzi. U nekom tom kontekstu je rekla, baš me zanima kako će reakcija da bude večeras i sad... A mnogo toga je ona rekla, pa si... Pa dobro, i to jeste, da. Pa je uradila totalno, diametralno suprotno. Ali sigurno da stvarno neće biti svejedno i da će sve pucati od neprijatnosti. Ali pitanje je šta će uraditi i kako će se zaista poneti i da li će možda želeti
mislim, jasno je njoj, jasno je svima, mislim, svakome ko ima i malo mozga u glavi da će mnogi ljudi večeras biti uz Anu. I da će stvarno gledati svaku reakciju i Anđelinu i Zvezdanovu. Šta mislite da će zaista Anđela raditi kada je ugleda? Pa plakaće. Biće vrlo neprijatno. Plakaće, ja mislim da će plakati. Nisam htela, nego se desilo. Ja mislim da će ona danima plakati. Njoj danima neće biti dobro. Sigurna sam u to. Da. Ona je plakala za neke benignije stvari, a ne za ovo sada. Ma ja mislim da čim Ana uđe, da Anđela će onako odglumiti da je jaka i da je spremna na ceo taj spektakl koji očekuje, ali opet, s druge strane, čim se njih dvoje odvoje, ona će da krene da plače. A glumiće možda večeras. Da li ne zaboravite da je Anđela pričala da je ona i tekako gledala Zadrugu od prve sezone, da je baš pričala i kada je ulazila prošle godine, da je apsolutno spremna i da zna kako neke stvari stoje. Ljudi, pa ne, samo sam ustala prošle haljinu. Šalim se! I možete lepe da pokažeš svima. Da, prosto da vidite. Uozbiljimo se. Apsolutno, ceo region večeras gleda televiziju Pink. Ja moram kažem da sam se ja naježila, jer prvi put u životu ću reći samo ime i prezime, i ovoj ženi koja je skupila hrabrosti i snage da uđe večeras u Zadrugu, ima moj naklon do poda. Ana Ćurčić! Dobro došla! Bolje te našla, uvek. Ej, divna si, divno izgledaš. Bravo, Ana. Bravo, čao. Bravo, Darko, poštovanje. Poštovanje. Čoveče.